Pazi. Prošao, vidimo da. Gazda, šta kažeš? To je to. Dobar dan, evo nas na novome poslu. Novi video, bota 3,5 tone. Taj je naš zadatak. Idemo ovu zemlju ovdje gdje je trava ostala malo nepokošena. 20 cm dubine i skidamo cijeli ovaj betonski most. Opet betoni, kamion je spreman, bager je tu. Počinjemo sa radom. Odlično. Sada se selim tamo na onu lokaciju. Malo još gasa, kad je kupanje na redu potrebno je malo više. Super, mekana i dobra zemlja, a ovo što je dobro, podići ću sada ralicom, tako da se mogu zemlju isto pogurati. Milina zaradi. Ovo je tako fino i mekano, mogao sam sa planirkom. Jedan kamiončić je već odvežen. Sad samo malo ovo finiširam. Betone jednako kidam, tako da most smijem pokidati, ali nećemo miješati još zemlju i beton. Gledaj kako ću ovaj čošak maknuti. Prva liga, jel da? To. Evo, ovo je prilično dobro. Sad ćemo sa ralicom samo malo pogurati. Do 20 cm, malo i manje, kako i treba biti. Tako da planirka na tvrdo iskopa. To je uvijek bitno. Evo, to je to što se tiče ovoga. Još samo pokupim ovu hrpu zemlje i prebacujem se na uličnu stranu kada dođe kamion, tako da imam za njega spreman materijal. I onako čistimo kanal, tako da nema problema, mogu se to srušiti kanal. Sad se selim na onu stranu, gledaj kako ću to napraviti. Evo dobra pozicija da očistim kanal. Već sam počeo raditi na kanalu, evo vidiš ide nam baš dobro. Zemlja je rahla, ide super. Odlično. Bajdo, ti bi se trebao okrenuti. Evo na redu je već i drugi kamiončić. Ovdje nam baš ide dobro. Mekano je za radit. Pjeskovito i dobro. Također je danas vruće. Govore 32, to je malo loše, pogotovo u bageru. Kada sjediš na mašini, svaki strojar zna kako je to. Ovdje je oprezno od kotača, uspio sam. Evo, nastavljam tako sa radom, punimo kamion, drugi već na redu. Lagano je. Nekad ide i lagano. Ovdje malo veće šljunka imamo, to je od ceste. Kamiončić čekamo da dođe po treću turu. Ovo je išlo super, kao što sam ti već rekao. Evo iskopali smo i ovo malo nekako iz kosa. Nisam se baš mogao bolje namjestiti i narediti, ali nije loše, evo uspio sam. Kasnije ćemo naravno zakačiti planirku
i sve će onda ići puno bolje. Evo ga, Miro kamionđija. Sa zemljom će biti skoro gotovo, ovaj kamion još zemlje, a onda kreću betoni. Ovdje pravimo četvrtasti kanal, zato što neće ići klasične cijevi pa zatrpavanje, nego će gazda praviti rešetke, što je danas modernije i možda i praktičnije, zato što je lako očistiti cijevi kasnije, a definitivno modernije izgleda. Sad sam pola kašika otvorio, to mi se ne sviđa, pa ću odavdje to da bude puna kašika, to je naš cilj. To ćemo popravljati šta bude trebalo, može ovo. Miro, kamionđija! Trebat ćeš mi malo nazad. Ajde još. Bravo, hvala. To je to. Miro je svoje obavio. To sad ja svoje. To je to. Tako nastavljamo dalje sa radom. Treći kamiončić punimo. Znači ovdje ćemo produbljivati kanal i radit ćemo radius. Sad ćemo vidjeti kako bi to trebalo biti. Da vidim. Opa, malo sam preblizu kamionu. Dobro. Sve ok. To. Ovo je dobro. Mislim da moramo ići još malo dublje, samo da ja pronađem dubinu i radius. Pola kašike. Isbrisat ću. Ali kolika dubina, to sad mi tražimo. Ovdje radimo radius, samo radimo četvrtasto. Čini mi se ovdje još trebamo malo dublje. Ajde na pivu. Ajmo na pivu. Ajde, malo. Idemo. Malo pauze, idemo. Da. Ajdemo. Dobro kaže Miro kamionđija, ajde na pivo, ajde. Odi kamiončiću nazad, dođi ti kod mene. Evo. Dobro. To je to. Tako, ostani tu. Ostani tu. To, puna kašika. Ode kamiončić! Pa šta je to s njime, ja njega vijam. Dobre, Pajdo, ne brini, tu sam ja. Ali tamac je i natovaren. Može, aj sad zakoči. Bravo. To je to. Još jednom baci. Da, može. Kako povučem kamion prema sebi, to smo odlično napravili. Kamion ostavi kočnicu slobodnu, a ja radim svoje. Miro! Zakočio se, ne mogu ga povući. Zrak, nestalo je zraka. Zbog toga Tamić prva liga od kamiončića, mehaničke kočnice, nema zraka. A sada Miro nabija pritisak, evo. Sam do ruba kuće i ovdje trebamo biti na nuli. Uspjeli smo, upravo to smo i napravili. Evo ga, očišćeno. Ovo bi trebalo biti dobro. Evo samo da ti malo pokažem šta smo do sada napravili kamionđija Miro i ja. Evo vidiš, on upravo odlazi. Ode on, a ja ostajem. Kanal smo ovdje pročistili, kao što vidiš, ovdje do ruba međe, do komšinice. I sada idem tamo, selim se na betone gdje mi kašike stoje. A kamionđiju ćemo pozvati da dođe kada ovo bude bilo spremno. Opet je jako vruće, 32, pa ćemo to možda ostaviti za sutra ujutro. Uglavnom, nastavljamo sa betonima. Prvo odmah ovoga povući prema sebi.
Da vidimo kako će to ići. Ok, ovaj još ne ide. Ovog ću pokušat gurnit sa ralicom, čini mi se da će ići. Dobro, ovo je išlo super, odlično. To mi se sviđa. Samo da ga probam sada uzeti. Oslonit ću se na ralicu. Da ja njega namjestim malo bolje, pa ću ga probati par puta baciti. Da vidimo samo ovo bi trebalo ići bez problema. Da, ovo ide super. Ovdje sam već podigao odmah cijelu ploču. Ajmo visoko. Slabo je puklo. Ovo ide dobro. Pločnik treba ostati čitav, a ovo mogu micati. Ovo ide dobro. To je to, mladiću. Evo, uspjeli smo, razbio sam ove komade betona. Ovo će nam biti to. Samo da vidim ovdje lagano. Da vidimo hoćemo nešto pronaći. Možda tu, da. Jel ima tu šta? Bravo, bravo. To bitno da ti to ne pokidam, taj ventil. Evo vidi, što se tiče betona, ovo smo napravili, išlo je dobro. Spremno je za kamion. Ovo ćemo sve potovariti sada lako. Dosta će biti za danas. Ovo su najveći komadi betona. To ću prvo utovariti. Evo da vidiš izvana kako nam izgledaju radovi. Betoni su opet poveći. Ova 3 sam priredio da ih prva utovarim. Kubota 3,5 tona je Zmaj. Znači radi odlično, sve smo uspjeli pokidati. Ovdje smo pronašli ventil za zatvaranje vode. Evo ga, to mora biti na svome mjestu. Kada dođe kamion, utovar svih ovih betona, povlačimo se nazad. Imamo još posla ovdje. Vidimo se onda kasnije. Evo ga, pojavio se moj kamionđija. Krećemo dalje sa radom. Vidiš, ide nam. Neke komade betona sam već i utovario. Sad moram ovoga malo razbiti. Čekaj. Ovo je baš veći komad. Napraviti ću si tako da bacim nešto na njega. Ovaj komad je malo ljuljao. Idemo još jedan pokušaj. Pukla je. Ok, još kaže kamionđija Miro, tovari još, pa ćemo tako i napraviti. Evo ovaj kamion je već. Moramo paziti na stranice.
Evo, mi radimo. Kaže Miro, može još malo. Ajmo onda. Da vidimo, da pokušam još i ovoga utovariti. To. Ide dobro, ide. To ćemo u ovu ruku tu probati. Ode na stranicu, ovo nisam tako zamislio. Pukao je ovaj po pola, jel da? To. Promašio sam. Gledaj koliki su ogromni komadi. Bacao sam jedan na drugi, vidio si kako je to išlo, nešto sam uspio polomiti, nešto nisam. Mučimo se uvijek sa betonima, ali ide nam. Sad sam na pauzi, dok kamiona nema, ovo sam sve priredio. Vidimo se kada dođe kamion. Ćao. Krećemo odmah sa prvim utovarom. Sad se nasloniti dolje. Odlično. Što je veliki, težak. Dobre, ne mogu ga ni pomaknuti. Odmah ćemo sada riješiti ove najveće komade. Samo da se ja malo pametnije namjestim. Koliko ovdje imam, morat ću se malo udaljiti. Jako sam blizu kamiona, samo malo ovako udaljiti. Evo, ovo će biti dovoljno. Ok, mislim da sam se sad sve priredio da ovoga probam utovariti. Nadam se da će me poslušati. To. Opa, braco. Ok, sad ide ovaj teški komad. Oprezno s njime. I kada njega ubacim, onda smo sve uspjeli. Za svome mjesto je, sad ćemo ga montirati. Hajde, moj, koji komad betona. Ok, sad je gotovo sa velikim komadima, sad možemo sve manje. Da probamo dva jedan kod.
pazi. Jao, pogledaj, ovaj mi je zamalo ispao. Dobre. Možete vi sada zatvoriti. Evo, neka dečki sada zatvore stranicu, a ja kupim ove sitnarije, to će sada ići puno lakše. Jao, pa šta je to? Ovo ako razbijem više će stati u kamion, znaš? Gotovo je. Nema više. Evo izgleda da smo gotovi sa betonima. Još tu i tamo koji manji komad ima. Pa ću to pokupiti, evo kao ovaj. S ove strane isto ima par komada. Daj da i to pokupim. I sada ostaje fini rad. Konačno ćemo zakačiti planirku koja je majka sada za ove poslove. S ovima grubim poslovima sam gotov. To me baš jako veseli. Ovo je zadnji kamion odvoza. Konačno je došlo na red i da čistim kanal. Evo, vidi kako mi to ide. Grubo sam ga očistio sa zubima. Sada na fino radimo. Podigao se bager u zrak. Evo ga. Jel nismo preširoko ovdje? Tu? Aha, da ja dođem vidjeti. Dobro. Može. Idem ja vidjeti kako to izgleda pa nastavljamo dalje. Novi zadatak od gazde. Kaže gazda, jel možeš ovo postrugati? Može. Na kraju ćemo skupiti toliko zemlje da će biti još jedan odvoz. A taman je ovo najteže za skidati tih par centimetara, 2, 3. Ne možeš ni pliće, ne možeš ni dublje. A bilo bi dobro da mi je planirka oštrija. Ova je baš već se istupila. Znači, kada oštriš taj nož, nije ti bitno da ima kosinu, nego da ima četvrtaste rubove. Taka ti dođu nove kašike. To je to, idem tako raditi dalje, još imam koji metar preko krpice. Odlično. I sad sve povučemo prema sebi. Skupljamo staro željezo, stare akumulatore, stare Zapravo, znaš šta, ne smijem. Moram podići ovu kašiku tako da mogu zemlju ispod pogurati. To, mladiću, hvala ti! Ok, vidim već da tamo moram malo popraviti pa idem odmah. Ovdje mi je ostalo brdašce. Samo da to popravim tako da sam gotov.
dodatno problem, ali to je to. Evo, sad bi trebalo biti dobro. Čekaj. Htio sam reći da ti je lakše u kašiku, dobro. Hvala mladiću. Trebao sam prvo ovo napraviti, da mi ne pada dolje. Evo sad će biti dobro. Završio sam ovo, sad mogu samo još sa gusjenicama otići gralicom počistiti na grubo i gotovo, to jest jako malo moram. To će biti to. Završeno i ovo. Ovdje ću si napraviti most, tako da prijeđem. Kako fino propadam. Sada sam na kanalu. Moram maknuti ove... Samo most da mogu izaći. Evo sada se jako nazire naš rad. To je to. Došli smo tu do ruba. Evo ga. To je dobro. Samo još ovaj dio poravnam i gotovo. Evo ja završavam svoj posao i sav sam baš happy zbog toga. Još jako malo ovo povlačim nazad da bude uredno. Ovdje iza moram paziti da ovaj šak ne pogazim, vidiš ga? Pa ćemo pokraj njega. Prošao, vidimo da. Evo ga, tu je. Odlično! Evo ga!
ga, konačno gotovi smo sa ovim poslom. Ovo će biti sve za ovaj video. Evo ovdje je i gazda posla, pa da ga samo pitamo. Gazda, kako si zadovoljan? Odlično, sve po dogovoru i više od toga, tako da svaka ti čast. Evo ga, odlično, volimo to čuti kada su gazde zadovoljni. Tako mi poslujemo. A ako ti se svidjelo šta si vidio, možeš ostaviti komentar, možeš ostaviti like. Hvala ti na tome, to će mi pomoći. U svakom slučaju, hvala ti na gledanju i vidimo se u nekoj novoj epizodi.